Malo je poznato da koreni srpske arheologije sežu još u 1883. godinu, a tada su otkrivena brojna svetski značajna nalazišta od Vinče pa do Lepenskog vira. I onda ne treba da predstavlja iznenađenje to što će Viminacijum sljedeće godine biti domaćin 24. Limes kongresa, odnosno arheološke olimpijade. A o tome šta očekuje stručnjake iz celog sveta reći će nam Miomir Korać, direktor Arheološkog instituta, gost jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Nismo mi iznenađeni što je nama pripala uloga domaćina, ali sada se za to treba i pripremiti. I gradite legijski logor koji će zapravo biti i neki prostor u kom će stručnjaci iz celog sveta biti smešteni, ali razmišljali ste o tome da taj prostor, odnosno objekat, ima i nakon toga namenu. Tako je, 2015. godine kad smo u Ingolštatu dobili nominaciju na neki način za taj Limes kongres, onda smo krenuli odmah u pripreme tako jednog događaja. Prosto ne možete za jednu godinu da uradite ono što je potrebno, naravno 3. I rešili smo u stvari da napravimo jedno iznenađenje. Iznenađenje je te vrste da u stvari nećemo da održimo negde u hotelima visoke kategorije. U salama. Tako je. Nego hajde da napravimo nešto što kad ti stručnjaci iz celog sveta, celog života pišu o rimskom načinu ustrojstva države, o rimskoj vojsci, o načinu kako je ona vojovala, kako je živela. Hajdete malo da nedelju, odnosno 10 dana, živite na način... Nešto što liči na autentični ambijent. Tako je. Hajde onda da doživite to što pišete, da malo... Pa što mislite, koliko će im se dopasti? Ja mislim da hoće. Ja mislim da hoće. Već sada imali smo više sastanaka po komisijama u različitim gradovima Evrope. Neverovatno koliko interesovanja za to. I to prosto svi željno očekuju. Ja mislim da ćemo premašiti broj tih istraživača koji su se uopšte skupljali na olimpijade. Mislim da će to biti blizu 1000, ako ne i preko tog broja, što je zaista vrlo značajno. Mi ćemo polovinu njih smestiti u takvim uslovima da recimo po 6 budu u sobi. Nećemo ih suviše baš onako gnjaviti. Imaće kupatilo. Svaka soba će imati kupatilo. Ipak neki savremeni komfor ipak mora da postoji. Šta obično bivaju teme na ovakvim olimpijadama, arheološkim olimpijadama? Pa, više je takvih tema, više je sesija. Obično se tu neki između 150 i 200 istraživača se grupišu oko određenih tema. Mi te teme radimo zajedno sa drugim stručnjacima iz sveta, jer vodit će ih oni u nekim segmentima. Tako da na nekoliko mesta obezbedili smo već tako 4 mesta puta 200 i 1 5 rezervno još sa 200 učesnika. I naravno teme su... predavanja, radionice. Tako je, to su stručni radovi koji se odnose, saopštavaju se najnovi rezultati. To je uvek pravilo. I tehnologije. I tehnologije, tako je. Arheologija danas ne može bez savremenih tehnologija. Vrlo interesantno. Dakle, gotovo u timu su uvek i matematičari i svi ti drugi inženjeri koji se bave satelitskom navigacijom. Danas sve interdisciplinarno. To kako god da... Zaista, ako se podvuče, tako mora. Ne možete sami više, ali ono što je interesantno, kad ste pomenuli 1883. godinu, Mihajlo Valtrović, taj čuveni utemeljivač srpske arheologije, on je recimo tada već rekao arheologija je oslonjena na prirodne nauke. Vidite kako je on to pre 130 godina znao da nešto predvidi što će se desiti mnogo kasnije. A kako ćete koristiti ovaj prostor, odnosno objekat, nakon što se olimpijada završi? Olimpijada je 31. avgusta sljedeće godine i naravno zaista bi bilo smešno napraviti nešto što će biti za jednu upotrebu. Nemamo toliko naravno novca da bi takve stvari da razbacivali. Niti vi u Viminacijumu tako razmišljate. Niti nikad smo razmišljali, tako je. Posle toga će biti rimski dečiji kamp. S jedne strane edukativni u tim prostorima gde će biti profesori, odnosno legionari, a s druge strane jedan avantura park. Dakle, deca će tu dolaziti da s jedne strane ih edukuju stručnjaci iz različitih oblasti, a sa druge strane to slobodno vreme deci je uvek omiljeno kad je u vidu sportskih zabava. Onda će tu moći da se penju, da otprilike se pripremaju kao rimski legionari. Kako su se nekada njihovi vršnjaci davno kroz istoriju zabavljali. Kažete, u saradnji sa stručnjacima iz celog sveta vi i formirate agendu, odnosno dogovarate teme koje će se obraditi na arheološkoj olimpijadi i uopšte u Viminacijumu, dakle, poznato je da vi kontinuirano radite. Vi svakog dana imate neko novo otkriće. Da li i na terenu sarađujete sa stručnjacima i odakle? Kako da ne, mi imamo više međunarodnih projekata, radimo 5 međunarodnih projekata sa Evropskom unijom. Ti projekti su vezani za različite teme, negde su to vezane za, recimo, UNESCO-vu baštinu. Mi smo na preliminarnoj UNESCO-voj listi sa Austrijskim univerzitetom i sa još 6... Mi smo već na preliminarnoj listi, tako je, i to ne samo Viminacijum, nego ceo srpski Limes na teritoriji Srbije, od Apatina pa skroz do Radojevica, do dole, to je 500 i nešto kilometara. I ja se nadam da ćemo 2020. godine moći da obradujemo sve nas sa jednom lepom zastavicom. Šta to menja u praksi? Menja pristup. Znate, vi onda morate da, pre svega, to je velika obaveza države da obrati pažnju na te lokalitete, da bi se oni doveli u red na taj način da svi ostali sveta žele da vide. A s druge strane, kad ste pod UNESCO-vom zaštitom, onda zaista milioni i milioni turista žele da vide. Tako, ali onda morate da primenite i određene modele koji zasigurno postoje u svetu, vi to znate iz iskustva, odnosno saradnje sa kolegama, ali postoje u regionu. Evo, dobar primjer je Hrvatska, koja u svim objektima, ugostiteljskim, koje se nalaze negde blizu nekog objekta koji je deo kulturnog nasleđa, imaju i određene cene, odnosno u cenu je uračunata taksa koja odlazi, ili prihod, koji nakon toga odlazi za ulaganje u kulturno dobro. Ja bih jako volio da, recimo, taj hrvatski model primenimo. To je takozvana kulturna renta, primenjena pre 10-ak i nešto godina. Dakle, ako vam je objekat, kafić ili bilo koji uslužni objekat, blizu objekta kulturne baštine, znači da i vi imate veću posetu, zato što ljudi žele osim toga da nešto osveže se ili popiju i da pogledaju, recimo, jedan antički spomenik ili neki predmet iz kulturne baštine. Prema tome, eto, zgodne prilike da i mi pođemo tim putem. I ja, evo, apelujem na Ministarstvo kulture da prosto razmisli. Mislim da to nije veliki izdatak za sve ugostitelje i sve ljude. Naravno, onda će voditi... Da li se vi bavite time? Stižete li uopšte? Budući da se stalno na terenu ili negde u inostranstvu na različitim konferencijama u Viminacijumu da kreirate nekakve modele koje bi se onda mogli primeniti i na drugim lokalitetima arheološkim u Srbiji? Naravno da pokušamo na opšte iznenađenje i nas. Gotovo 3000 posetilaca zna da bude dnevno na Viminacijumu. To je ne samo novac koji ostaje u lokalu, nego je to pre svega prenešena jedna slika o jednom prostoru da vredi. I ne jenjava interesovanje. To je ono što daje vetar u leđu. Ono se i pojačava. Hvala vam što ste bili gosti u programu. Srećno. Pa se vidimo mi još. Biće prilike da govorimo o novim otkrićima, sigurna sam.